Bolnica u Čačku e, je opredelila prostor namenjen eventualnim pacijentima sa morbilima i to će biti e, infektivno odelenje. Naravno, ovaj, procedura prijema i izbrinjavanja tih pacijenata zavisno od starostne dobi, biće ovaj, na lekarima, pediatrima i na infektolozima. Dakle, imamo određen prostor za izolaciju tih pacijenata, imamo određene timove lekara koji će se baviti ovaj lečenjem ukoliko se takvi pacijenti budu pojavili u Čačanskoj bolnici. Za sada nismo imali ni jedan slučaj.